Gospodine Milovanoviću, dobroveče. Dobroveče i vama. E sad ovako, ja sam napisao u tekstu, pobedili smo borac koji je projektovan, pobedili smo slodes koji je takođe projektovan. Nama ide od ruke da pobeđujemo ove projektovane. Izgleda da imamo neke ingerencije sa projektima, ali veliko je zadovoljstvo, najiskrenije. Svi imaju velike ambicije, mi pokušavamo da, kako kaže, idemo iz kola u kolo, sad smo već bliže malo onoj našoj jednoj rečenici. Jedna po jedna, ali tako jeste. Ja sam utakmicu gledao na preskok, nisam imao nerve za sve, a imao sam i goste, neću da kažem koji mi je rođendan po redu. Tek na kraju, kad je bio onaj finiš, pobegao sam i kad je Andrija rekao da ste pobedili, uznemirio sam celu kafanu. A kako li je bilo vama? Pa, realno, dole u levu, realno, bilo je jako simpatično sa srećnim završetkom. Mi dugo vodili, imali smo na neki način dobijenu utakmicu, međutim ekipa Svode se vratila odličnim šutem, tako da smo u produžetak ušli jednom trojkom koju mi vežbamo normalno, nije to slučajno ušlo ono table, mi to Miloš Vukićević to svakog dana vežba. Ono što je uradio Miloš Vukićević će se pamtiti, s obzirom da je ipak pravda stigla dve sekunde pre kraja. Pa, bukvalno je tako bilo. Pričamo najozbiljnije, sada malo se šalimo, svi smo zadovoljni, ali poent je da se ekipa nije predala. Izdržali smo i dva time-aute njihova i dva naša i produžili utakmicu. Kako bih rekao, imali sreće da pogodimo, što je utakmica odvela u produžetak, a onda u produžetku, kako bih rekao, rutinskom igrom, otišli smo i na 10 plan iz razlike, ne znam više koliko, ali su momci stvarno odigrali fenomenalno. Mi smo bili lišeni ovaj put Strahinje Stankovića, malog Pančića i Andrije Kostića, koji imaju isto neki problema sa stomakom, tako da bili smo u jako kratkom prostoru, momci dali sve od sebe. Očigledno da je ovo liga u kojoj će svako svakoga moći. Međutim, vi iz Beograda vraćate se pobednički u dve utakmice, što je, ajde, ono je bio Zemun, što je veoma bitno s obzirom na kompletnu atmosferu. Tako je, dva gostovanja jako teška, jako konkretna. Sinoć je ekipa Žitka dobila ekipu Radnika u derbiju, isto na pola koša, bilo je jako zanimljivo. Mi ćemo probati da igramo od kola do kola, da probamo da podižemo našu igru, da probamo da dobijemo još nekog igrača u rotaciji. Opet, da me ne shvatite pogrešno, znate koliko ozbiljno prilazimo svemu. Početak sezone je bio da krenemo da obezbedimo opstanak, pa korak po korak. Ovo je... Da smo na dobrom putu. Da. Trenutak je i za čestitke. Neci Nikoliću je danas rođendan, vama je sutra rođendan, tako da ova pobeda je... Vama preko sutra, mi smo jedan od najdražih čestitki, tako da korak po korak idemo, evo jedan simpatičan momčić. Johnny, budi tu!